dugo nije bio ovako očekivan kup Radivoja Koraća i dugo nije sastavio nekoliko uvoliko jakih i ekipa, zapravo imamo dosta ekipa koje mogu da napadaju iz senke. I imamo jednog jasnog favorita. Ja sam Pavija, vi gledate najavu kupa Radivoja Koraća na Admiral Bet YouTube kanalu. Pre nego što nastavimo, obavezno ostavite subscribe za još ovakvog sadržaja. Admiral Bet je spremio novi bonus dobrodošlice za sve novoregistrovane igrače. Na prvi depozit dodeljujemo 100% free beta i 100% bonusa za kazino. Naravno, nismo zaboravili ni na stare igrače kojima će bonus biti dodeljen na prvi sljedeći depozit. Registrujte se i uživajte u najširoj ponudi sportskog klađenja kao i preko 1000 slot igara samo na admiralbet.rs. Pre svega da vidimo kako izgleda žreb. Mislim da ste svi manje više upoznati, ali ajde da prođemo čisto još jednom kroz to. Crvena zvezda igra sa Radničkim iz Kragujevca, Mega igra sa Zlatiborom, Partizan igra sa borcem iz Zemuna i FMP igra sa borcem iz Čačka. Pre svega da ovako zaključujemo da je mnogo zanimljiviji deo žreba ovaj gde igra Partizan, jer imamo tri jako dobre ekipe. I Partizan koji sigurno nosi ulogu favorita u ovom delu žreba, FMP koji itekako može da iznenadi Partizan i mislim da će FMP ovde najveći zadatak imati da se bori sa borcem. Borac koji je jako nezgodna ekipa, koji ako im ide šut zaista mogu nerealno da vam naškode, pogotovo sa linije za 3 poena. Imaju zaista dosta dobrih šutera, dosta šutiraju, dosta brzo igraju i teško ih je onako smiriti, teško je usporiti njihov ritam igre. FMP sa druge strane će mnogo teži zadatak imati upravo protiv borca i ako prođe onda će igrati protiv Partizana, najverovatnije kažem, ne verujem da će borac iz Zemuna uspjeti da izađe sa Partizanom kao pobednik. Ne želim nikoga da spuštam, ali veliki uopšte uspeh dolazak na kup Radivoja Koraća za ekipu borca iz Zemuna koja pre svega igra drugu ligu, ne igraju KLS, igraju drugu ligu, tako da stvarno svaka čast na ovom vanserijskom uspehu i svaka čast njihovom treneru Siniši Matiću, stvarno odličan posao je odradio, ali ruku na srce stvarno moramo reći da je Partizan ovde apsolutni favorit i da će teško ovo borac dobiti. Čuda su uvek moguće, igra se na jednu utakmicu, tako da vidjet ćemo šta će biti, ali da kažemo, neka pretpostavka moja da će ukoliko dođe Partizan u polufinale i ukoliko FMP sačeka, FMP će imati tu mnogo lakši zadatak iz tog ugla da će biti potpuno rasterećeni bilo kakvog rezultata, očekivanja bilo kakvog rezultata i sigurno će imati veliku želju da dobiju. Također, Partizan se odrekao Jama Madara za ovaj turnir, od svih stranaca izabrali su eto njega, imaju sreću da Kevin Panter ima srpski pasoš, da može da igra na kupu, tako da nisu morali još jednog stranca onako da ostane iz ekipe, to bi zaista bilo previše, jer opet bilo je pitanje između Kuruca ili Madara, ko će od njih dvojice da ispadne i nekako sve je spalo na Madara, pogotovo zbog one fantastične partije protiv FMP-a na posljednjoj utakmici Dallasa Mura, koji stvarno je odlično odigrao. Čak je bilo i pitanje da li će se njega otarasiti ili i na kraju kad je odigrao tu partiju vidjelo se jednostavno mora onda igra. Kuruc je naravno neko ko može u odbrani jako puno da doprinese, tako da iz tog razloga je Željko morao da ga ostavi. I vidjet ćemo kako će oslabljen Partizan igrati u ovoj situaciji. Naravno, Gregor Glas ne igra pored svih njih, nekako najmanje je našao svoju ulogu u celoj priči, pa je bilo logično nekako da izostane. Uglavnom, kažem, neka moja predviđanja, pre svega, pobjeda u četvrtfinalima u ovom delu žreba ide Partizanu i FMP-u i onda u polufinalu vidjet ćemo šta će se desiti. Radit ćemo pregled nakon svake runde, tako da ono, bit ćemo skroz up to date, što se kaže. Što se tiče druge strane žreba, tu imamo Crvenu zvezdu protiv Radničkog iz Kragujevca i Megu sa Zlatiborom igraju. Iskreno ne vidim način kako može, ne znam, Radnički da naškodi Crvenoj zvezdi, niti Zlatibor da pobedi Megu. Mega jeste mlada ekipa, jeste ekipa puna neiskusnih igrača. Zlatibor ima neke jako iskusne momke, tipa Kutlešić koji je stvarno ono apsolutni lider te ekipe. Imamo tu i Dimitrija Nikolića i Tadiju Tadića i Lirosa i tako dalje. Tako da imamo dosta dobru ekipu Zlatibora koja je inače šesta u KLS-u. Bez obzira na to, kažem, imaju neke dobre individualce. Vidjet ćemo kako će se timski snaći i bit će sigurno zanimljivo gledati ih, ali bez obzira na to, mislim da Mega ovdje izlazi kao apsolutni favorit i da će najverovatnije poneti pobedu, ako ne, bit će svakako zanimljivo vidjeti. Mislim da bi ovo čak mogao biti najzanimljiviji duel prvog kola, čak i pored FMP-a i borca,
ali vidjet ćemo šta će tu desiti. Moja neka predviđanja jeste da Mega ide dalje. Što se tiče Crvene zvezde i Radničkog, kažem, Radnički ekipu koju igra Raško Katić, čovjek koji igra, ono, ima moć da igra 200 godina, stvarno, i dalje igra na jednom vrhunskom nivou. Radnički je eto uspeo da dođe ovde kao 11. ekipa u KLS-u. Inače, što se tiče cele tabele KLS-a, možemo vidjeti da tu nisu Dinamik, da tu nije Sloboda, nije Vojvodina, nije Sloga. Znači, dosta nekih ekipa sa vrha tabele KLS-a nije uopšte, da kažemo, dospelo ovde ili uopšte nisu hteli ni da učestvuju u celoj priči. Primjer radi, u četvrtfinalu tog drugog stepena kvalifikacija za Kup Radivoja Koraća, Vojvodina je ispala od Metalca, ne znam, imamo tu još Pirot koji je ispao od Borca, Zemun koji je na kraju završio, stvarno velik uspeh Borca, Beko je ispao od Džokera, kasnije je Džoker ispao od Borca i Metalac ispao od Radničkog, tako da otprilike tako je izgledao i taj neki drugi stepen takmičenja. Ovde nema neke preterane, da kažem, analize. Verujem da ove veće ekipe neće praviti neku specijalnu pripremu, neku preteranu duboku pripremu za ove svoje prve protivnike. Verujem da će se tu dosta ići i na neki individualni kvalitet, na neke unapred uigrane akcije. I zaista ne mislim da će biti previše iznenađenja. Što se tiče satnice, Crvena zvezda igra sa Radničkim 17. odnosno sutra od 6 časova, posle podne naravno 18 časova, i Mega igra sa Zlatiborom od 21 čas, onda igra Partizan 18. to je preko sutra od 9, a od 6 istog dana igra FMP sa Borcem. Onako da kažemo, Zvezda je tu nekako povlašćena, uključujući i Megu, jer imaju onaj dan jedan pauze pa mogu da se odmore. Partizan je ovde u prilično nezgodnoj poziciji jer ima 3 dana vezano utakmice i to će biti prilično jakog intenziteta. Dvorana Čair je bila rasprodata bukvalno za par dana na oficijalnoj stranici Kupa Radivoja Koraća na Instagramu, rađen je giveaway i mislim da je bilo 1000 i nešto komentara, tako da vam to samo po sebi dovoljno govori koliko je velik hype za ovaj turnir i koliko ljudi žele da gledaju. Stvarno očekujem dosta uzbuđenja, možda ne u prvoj rundi, ali verovatno i sigurno u drugoj rundi i naravno u finalu gde će biti ono paklena borba. Tako da ćemo u potpunosti ispratiti ovaj Kup Radivoja Koraća. Obavezno zapratite Admiral Bet YouTube kanal da vidite sav taj sadržaj, o čemu ćemo pričati, radit ćemo razne analize. Vi pišite u komentarima ko će proći u prvu rundu pa da vidimo ko je ono dao neki najbolji hint. Sve u svemu, ostavite like, kažem još jednom, zapratite Admiral Bet YouTube kanal i ubrzo se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!